To je znači diskriminacija ratnih veterana. Ako je 2007. godine isplaćeno 7 opština u Srbiji, znači stajao sa ostalim opštinama. Po svim međunarodnim pravima, znači imali smo i mi pravo isto da dobijemo te dnevnice. Mi smo se dugo zalagali za taj zakon o ratnim veteranima koji smo predali 2012. sa 40.000 potpisa. To bi mnogome olakšao položaj ratnih veterana. Mislim, to jako teško ide. Mi moramo samo da pohvalimo lokalnu samoupravu grada Šapca, koja je nama izašla u susret i odobrila nam je subvencija za ratne veterane. To su znači popusti za javna preduzeća grada Šapca i odobrili su nam projekat prvi omladinski međunarodni kamp ratnih veterana letnjih od 2014. gde će biti deca ratnih veterana iz Šapca, iz Apatina, Požarevca, doći će iz Rusije, iz Makedonije, tako će biti jako jedno lepo druženje.